Pesma o labudu, autor Željko Tomašević. Stoletna kula čuva tajnu, iz oka ti žanjem čerge i spremam pesmu tebi za večnost, neka nas grli i Dunav plavi. Želim te, mila ptico moja, krila su moja od srca grejana, ko jedra vetru idem ti. Lagano šapćem uz osmeh i tambure zvuk. Ja, kao vitez, bitkom iz duše dna za tebe iskovah prsten, ljubavi mila za vernost, za san. Čuvaće sve one senke, mirise i igru u kojoj lete smo za inat vremenu, hladnoći ćelije sive u kojoj kujem gnezdo za reči i zagrljaje, nadvijen na sudbu koja ne miluje, nego spira jad sa krila koja bi slobodno letela tebi. Koliko te samo volim, život bih spustio na krila tvoja. Kljunom bih svojim ćutao, nek tišina noći ne budi jutra u kojima plešeš uz labuda svog. Leteti želim uz tebe srećo nad srećama, nado nadanja mojih, pero toplo, evo ti moje za vernost. Osloni se i pevaj, vrtkaj se i zaigraj, okolo tebe labud je tvoj. Plivaj i zovi svatove, svet neka trepti u noći toj. Tebi na večnost rekoh da, iz jata te vodim milog tvog u nebo plavo i daljine, za tebe živim iz srca svog. Vreme je stiglo da otključa tajne i žuri da isprazni riznice svoje. Uskoro godina veže nas cela, eto me u toplom zagrljaju tvom. San da u javu pretvorim dično i s tobom dušo da gradim dom.